Bog vam pomogao i dobrodošli. Šta drugo da vam kažem, se hvala vam što ste se... Hvala i vama, Bog pomogao. Hvala vam. Hvala što ste organizovali. Pa ja sam se potrudio, prvi put sve ovo radim, tako da nemojte mi zamjeriti. Ne, on priča trenutno, ja sam njegov gost. Samo trenutak da završi pa ću vam ga dati. Zovete... Koga zove? Koga zove? Ko zove Nemanju? Mama. Bravo za mamu, čekamo mamu. Pa, 34. Afrikanac se vratio juče. I rođendan mu. Ajde, svi srećen rođendan za Jozefa. I onda da staneš da ti svi čupaju uši. Inače, traži ženu, ako imate nešto. Koliko jutara zemlje? Oko 30 jutara zemlje. Je, pišete, dame, pišete. Kakav je to prvo? Okupili smo se da čujemo našeg brata, da čujemo šta on ima da nam kaže. Jer svako od nas krije neke tajne, a večera smo se okupili zarad njegove. Tako da hvala. Zarad moje tajne. Lepo rečeno. E, hvala, sjajno. Ja se svima izvinjavam, nisam znao da će ovoliko ljudi da dođe, ali smestili smo se i kao što rekao malo pre, sve je to rod. Rod se budi polako i zaista je ovde toliko velik, širok dijapazon ljudi koji imaju šta da kažu. I znate, kad sedim na ovom mestu i kad ja želim nešto da kažem, onda imam veliku odgovornost. Tako da moram da večeras budem zanimljiv za vas, ali i jasan. Sigurno sam da većina vas prati već moj rad koliko od 2012. kad sam se pojavio, od 2018. sam počeo da pričam nešto drugo izvan svojih knjiga. Nakon više meseci razmišljenja, molitve, traženja informacija, da li smem to da kažem ili ne smem da kažem. I krenuo sam sa jednom pričom uz dozvolu, ajde tako da kažemo, nekog više sila, nekog višeg mojeg ja. Otvoreno i bez straha da kažem ono što imam da kažem. A istina je toliko širok pojam da je jako teško shvatljiva. Da u današnje vreme u svetu prevara govoriti istinu je jako opasna stvar. To se smatra ili težak zločin ili jednostavno kao neki govor mržnje. Danas svi imaju neku svoju istinu, ali skrivena istina koja je skrivena od čovečanstva, gde je čovečanstvo došlo do kraja ove civilizacije, nekako mora da se razotkrije i da se kaže. U nekom trenutku govore ljude kao pravo udaraš pravo u metu sa nekim stvarima. Znate, gađati pravo u metu, to je kao da idete na ivicu smrti. Možda i nije ni potrebno gađati pravo u metu. Možda treba gađati pored mete, ako je meta vezana, pa je odvezati. Da ta istina poleti kao jedna golubica i da u stvari ta istina proširi se među ljude. Tako da svako od nas ima po neki deo istine i ja ću večeras se truditi na ovom predavanju koje je prvi put da imam takvo predavanje. Zato mi oprostite malo ako budem negde preskočio ili se vratio, jer toliko je to široka tema da, znate, jedan pogled i jedno da, jedno klimanje glave možda me odvuče na drugu stranu. Trudit ću se da držim ovde u neke, imam kao neke, zapisam, ne mogu da ne pročitam što sam zapisao, ali u svakom neke smernice koje ću se držati da bi počeo da objašnjavam ljudima sve ono što sam do sada rekao. Najavljivao sam Zlatno doba, sa nama je Leon iz Zlatnog doba, dečko koji je misionar sa svojim poslom, kao što veliki broj ljudi i ovde po svetu su misionari novog doba. Da objasnim zašto to Zlatno doba dolazi i kakve su to činjenice, zašto je to tako. Mnogi ljudi o tome govore, ali malo gađaju suštinu i srž tih stvari. Pokušat ću večeras, nemojte da me zamerite ako ostanem veliki broj pitanja, ne odgovorim, jer to je toliko široka tema da je jako teško obuhvatiti u nekom kratkom razgovoru sve. Ja ću početi sa jednom pesmom iz ove knjige da bi shvatili šta je istina.
i da bi shvatili širinu istine. Pesma se zove Ona je došla. Prvi put sam u teatru, držim predavanje, pa eto, mogu da glumim glumca. Da izigravam glumca, a? Da li ću uspeti? Misli moje, napustite me. Razlijte se, nestanite. Ostavite me da osetim slobodu. Ostavite me da osetim ljubav. Ona je došla. Dozvolite da u meni milo zavlada, odanost procveta i da mi se suprotnosti ujedine. Poklonite mi novi život. Zar ne vidite? Zar ne osjećate? Ona je došla. Potrebna mi je tišina. Ma šta ona sa sobom donosila, ma što mi neće ukrasti. Rastereo sam tamne oblake i na plavom nebu hram se pojavio. Zvona su zazvonila. Ona je došla. Misli moje, napustite me. Razlijte se, nestanite. Ostavite me da osetim slobodu. Ostavite me da osetim ljubav. Ona je došla. Ona je došla. Ko je došao? Ko je došao? Svako od vas je ovde drugačije shvatiti tu istinu. Da li je došla božanska energija ljubavi? Da li je došla svetlost? Da li je došla neka moja draga? Ili ko zna? Da li je došla neka moja želja? Da li je došla neka moja namera? Istina je jako širok pojam. Jako širok pojam. I shvatiti istinu, da jedan čovjek kaže ja znam istinu, on već sam sebe laže. Kako reče moj prijatelj Goran Marijanović, znaš šta je zano moj, ovi koji vladaju svetom odlično znaju, a mi nagađamo. Došlo je vreme da mi polako nagađamo, a sve više i više gađamo oko mete. Istina se oslobađa, istina dolazi do nas. Večeras sam odabrao temu prvi put do sada astroteologije. Jako malo poznato. Astrologiju, svi znamo šta je astrologija, bavim se zvezdama, proučavanjem zvezda. Uglavnom se astrologija zasniva na proučavanju ljudske neke duše jedno i ostalo. Ja se bavim kosmogonijom. Kosmogonija je nešto mnogo širi pojem. Ako se bavite jednim organom tela, ja se bavim celim telom. Neko se bavi samo ćelijom jednog organa, ja opet gledam celo telo. Kosmogoniju sam dobio u onom trenutku kada sam dešifrovao srpsku azbuku i značenje srpske azbuke. Neću sad ponavljati samo na brzinu, srpska azbuka je molitva. I svako naše slovo predstavljeno je brojem, tablicom brojeva, i svako naše slovo ima reč. Naša azbuka je azbuki vedi glagol, znači ja, Bog, vidim reči i dela dobro, ja sam živa sila zemljinog prostora i znam kako ljudi misle. Naš oče oprosti, reci slovo pravilnog učenja, daj nama čašu znanja, uzavrano leglo na zemlju odmah. Naša azbuka je molitva. Svaka naše obraćanje je molitva. Molitva Bogu, molitva više silama, molitva svom višem ja. I odgovori uvek stižu. A vi ste svi primetili da se vreme veoma ubrzalo. Znači, skraćeno je za jednu trećinu. A da vas sve pitam šta ste letos radili, izgledat će vam kao da je prošlo godinu dana. Ja sam siguran da je tako. Ja kad pomislim šta sam letos radio pre 7 meseci, izgleda mi kao da je bilo pre 2 godine. Neverovatno brzo se protiče to vreme. Ubrzano je, skraćeno je da bi mi sve prošli. Zašto se sve to dešava? Data je mogućnost ljudima da pročiste karme za veoma brzo vreme. Ako pogledate sve svete ljude kako su prošli kroz svoj život, svi su prošli kroz neke muke. Nema prosvjetljenja bez bola, bez patnje, bez tuge, bez tih teških životnih emocija. Ali njima je trebalo po 10 godina, po ceo život da se prosvetle. A nama je sada dato da za godinu, dve vidimo svoje greške, za mesec dana
i da očistimo. A sa druge strane, sva moja priča dolazi kroz moje iskustvo. Ja ne pričam nešto što nisam okusio sam, iskusio sam. A ovo u poslednjih par godina, šta ću vam reći? Reći ću vam da ljudi koji su na božanskom putu, koji idu, znači, od čoveka ka duhu, razumeju odlično šta ja pričam. Čiste veoma brzo karmu. I kada ih neko napada, nemoj da se ljutite, nemoj da uopšte uzimate to za opsir. Zašto? Taj koji vas napada preuzima vašu karmu. I obratite samo pažnju šta će mu se dešavati u narednom periodu. Mi nikome ne želimo zlo. Jednostavno, svako bira svoj put. Na nama je da kažemo njima, da im uputimo poruku da ne čine, jer će im se sve vratiti. Ono što se nekad vraćalo za 10 godina, 20 godina, sad se vraća za mjesec i dva. Ja sam siguran da ste svi to primetili. Ako niste obraćali pažnju, obratite pažnju od sada pa nadalje. Vidjet ćete da je jako, jako ubrzano vreme. Šta je astroteologija? Znači, proučavanje zvezda, ali ne na taj astrološki, kao što astrolozi danas rade, nego na tom kosmičkom planu događaja za celo čovečanstvo, za jednog čoveka, ali i za celo čovečanstvo. Teologija, znamo i sami šta je, proučavanje religija, jednostavno. Astroteologija je proučavanje božanske volje preko zvezda. Kad sam vam već malo pre rekao da svako naše slovo nosi ne samo reč i broj, nego svako naše slovo znači i zvezda, i planeta, i galaksije, i funkcije organizma čoveka. Tako da stara srpska mitologija, proučavanje stare srpske mitologije, došao sam do tog tajnog sakrivenog znanja koje je sklonjeno od nas, gde svaki bog je u stvari predstavljao po neki organ čoveka. Nikakvo mnogo božanstvo nije bilo, nego funkcija organa i odnosno funkcija kosmosa u nama. Zato srpski jezik je jako važan jezik, ne samo za nas, nego za čitavo čovečanstvo, a mi imamo tu nesreću da smo zaboravili starosrpski. Tek onog trenutka kada se podsjetimo na starosrpski jezik, kad se vratimo starosrpskom jeziku, da ga proučavamo, znaćemo mnogo, mnogo više. A večeras kad budete čuli još neke stvari koje će vam sigurno biti jasne ili će vam otvoriti ključeve, vi ćete sami da počnete da istražujete. Da vidite kako korenske osnove reči otvaraju univerzum. Tako isto morate da znate da svaka vaša reč otvara univerzum. Svaka vaša reč, svaka vaša molitva je ključ neba. Ključ vaših organa, ključ vašeg zdravlja, ključ vašeg prosvetljenja. Za razliku od teohumanizma, kako sam ja nazvao, bogočovečanstva, s koje prizivam i koje maštam i za koje znam da dolazim, teohumanizam, bogočovečanstvo, je prirodan naslednik humanizma. Humanizam je zastao u jednom svom razvoju. Nažalost, ovi koji su ovde na svetu pokušavaju da nam plasiraju transhumanizam. Transhumanizam, za razliku od svega ovoga što ja pričam, koje se zove bogočovečanstvo ili teohumanizam, ima ogromnu razliku. Humanizam je zastao na jednoj priči gde nije mogao da spoji taj sukob čoveka sa prirodom, gde smo i mi jednostavno pokušavali da nadvladamo prirodu, pa smo uspeli u tome, pa smo nadrljali. I gde je čovek pokušavao uporno da se odvoji od životinje, a napravio ceo svoj svet životinskim još gori nego same životinje. Transhumanizam ima još goru strukturu. To je ideologija ekstremnog progresa koji pokušava da uz pomoć tehnologije savlada ljudske emocije i osjećanja i da od ljudi napravi biološke robote. Kada uđete u razumevanje svega toga, vidjet ćete zašto je šarena slika i ovdje kod nas, ne samo u svetu, gde vidite da transhumanistički filozofi pokušavaju heruvime da pokažu kao robote, kao neke vanzemaljce i ostalo. To je još dalje udaljavanje od svega ovoga što ću ja da pričam, što zastupa bogočovečanstvo. A šta zastupa bogočovečanstvo? Bogočovečanstvo
nije tu da uči nikoga. Ono je tu da podsjeti sve vas. Samo da vas podsjeti. Zašto da vas podsjeti? Onoga trenutka kad kažem da je kosmos u vama. Jer sama srpska reč ko sam, kosmos. Kosmos je u meni. Znam i večera ćete čuti, ja lično znam, a večera ćete čuti možda prvi put, možda ste već čuli, šta sve to predstavlja, šta je to sve u nama i kako doći do njega. Do kosmosa se može doći jedino preko svemira, odnosno mira. Kad čovjek uđe u mir, on može da sazna ko je. On može da uđe u svoju suštinu, svoje duše i da sazna ko je. Ko sam? Ko sam ja? Šta se današnjem čovjeku već godinama, stotinama godina unazad prikazuje i servira? Ti si jedinka i niko i ništa si i ništa ne možeš da promeniš. A kroz istoriju vidimo da su uvijek pojedinci menjali. Tako će i sada isto biti. Samo ide malo drugačije. Pojedinci će promeniti svet, ne kolektivno, kolektivno nećemo, kolektivno tek kasnije, ali pojedinci će menjati svet. A tom pojedincu svi mi ćemo da pomažemo. Tako da će naredni period, i to veoma brzo dolazi, vi ćete svi biti u prilici da upoznate ljude koji će govoriti glasom Svetog Duha, odnosno u njihovoj frekvenciji glasa bit će rezonanca Svetog Duha. Šta to znači? Rezonanca je reč koja znači istovremenost. Onoga trenutka kad zatraži, to će i da bude. Zašto kažu za sve te ljude njihove molitve su bile jake? Odmah se ostvarivale. Upravo to. A naredni period koji dolazi bit će prepun svetih ljudi. Naravno, neće se dati svima. Kad kažem dati, to se dobije od više sila kada se zasluži. Na koji način se zasluži? Delima. Jer život tela je aktivnost duše, a funkcije tela su dela duše. Kada se duša probudi, čovjek dolazi do svoje srži, do svoje suštine. Čovjek kreće da svetli, da blista. Zato svima govorim, posmatrajte ljude, gledajte u lice, u oči i slušajte vibraciju njihovog glasa. Ukoliko vibracija njihovog glasa vas umiruje i daje vam mogućnost da saznate ko ste, možete saslušati te ljude. Ukoliko slušate ljude kao na televizijama i dnevnicima i ostalim, koji prete ih i stalno vas plaše, pa šta možete da dobijete od tih ljudi osim nemira i udaljavanje od samih sebe. Nedavno sam pričao na jednom YouTube kanalu i objasnio sam, pošto ne smijem da se pričaju ovoj boci, da ne bi inače 5 emisija sa YouTube-a su me već skinuli, jer nisam u skladu sa zajednicom. Ljudi su sada doživjeli ono što sam ja doživio na Kritu 2007-2008. kada sam pukao sa svojom firmom, jer je neko tamo napravio berzu u Americi sa bezvrednim akcijama, podelio te bezvredne akcije ljudima, ljudi kupili za velike pare, a onda su drugi vidjeli, pošto su to velike banke rejtinga AAAA, da to vredi, ili neko tamo rekao, to je ta kompanija koja vredi, sve što ona napravi, to vredi, ti kupuju, onda su drugi kladili na sve to i to je otišlo u neke ludačke cifre, a ništa nije vredilo. Kada je ostalo ljudima u rukama, te toksične akcije, šta se desilo, ljudi je uhvatila nervoza, panika, stres, bolest, gubitak nekretnina, gubitak života. Tako danas isto. Neko je podelio bezvredne akcije, ljudi su uzeli te bezvredne akcije, nadajući se da su izabrani, nadajući da će to da im pomogne, pa jednu, pa drugu, treću, ali smo svi mi platili, debelo smo platili. Naša država je platila, pa smo bili prinuđeni da i neke pored akcije tamo kupujemo da bi opstali u svemu ovome. Kupovali ili dobijali. Te akcije će uskoro postati toksične, vidjet će se da su toksične. Šta će se desiti u tom momentu? Ne možete da se oslobodite tih akcija. Isto kao i u prvom slučaju, nervoza, stres, bolest, panika, gubitak nekretnina, gubitak života. Kome su potrebne te nekretnine? Pa onima koje su podelili te besplatne akcije. Samo što su u ovom slučaju, znači, firme postali sami ljudi.
Ista priča, prepričana priča. Mi sada imamo jednu sasvim drugu mogućnost. Da krenemo ili tim putem, ili putem onoga što nam dolazi. Da bi shvatili ono što nam dolazi, šta nam je potrebno? Potrebno nam je da se otvorimo, da prihvatimo. To ne znači da slušam naivan i glup sve što mi se kaže, nego upravo ovo što sam vam malo pre rekao, da sami odaberemo put koje ćemo ići. I Bogo čovečanstvo u stvari nudi taj put slobodnog izbora povratka Bogu. Zašto je to tako? E, to je ono što ću ja večeras da pričam i kroz astroteologiju. Da bi shvatili ljudi zašto je to tako. Lepo ovo sve zvuči, ali kaže Milane, objasni to. Zašto se nama to dešava danas? Šta se to dešava? Šta to kriju od nas? Šta je to došlo? Ona je došla, a mi ne znamo. Pa gledajte, imamo još stari Hopi Indijanci su rekli da vraćanje duhovnosti mora da ide sa povezivanjem sa zemljom. Ako se ljudi ne vrate, ne povežu sa zemljom, neće moći da se vrate duhovnosti. Šta je zemlja? Zemlja majka. Ona prava majka. Ali da bi došao čovjek na drugi put, nije mu dovoljno majka, treba mu i otac. Kako se povezati sa ocem? Pa majka je vidljiva priroda, a otac je nevidljiva priroda. To je ono što je u nama. To je ono do čega mi moramo da dođemo u sebi. Jedini put, to sam još od prve knjige Lanca ljubavi objasnio, dobi druge oči svoje koje gledaju u tebe. Što dublje gledaju, što šire gledaju, sve veći kosmos vide. Kada vi vidite sve veći kosmos u sebi i vidite vaše bogatstvo i vašu moć, pa ko može da mi ponudi celu Srbiju zarad kosmosa u meni? Šta će mi? Ne treba mi milion ako imam 100 miliona. Razumete, kako bi to odmenjao? Ali u današnjem materialističkom svetu, gde čovjek sve gleda oko sebe, on želi još više, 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 a gubi sve ono u sebi. Sve ono u sebi, zašta, nikoga nije učio šta ima u sebi. Ovo je put učenja, razumevanja onoga što imamo u sebi. A to ovdje je izano da vam to kaže, samo da bi vas uperio da gledate to oči. Ako ne verujete meni, pogledajte malu decu. Poslušajte malu decu. Sve što govorim, govorim kroz iskustva i govorim kroz ono što su mi govorili drugi ljudi. Jer kada se otvorite, drugi ljudi vam dolaze u život i govore vam njihova iskustva i njihova saznanja, vi ih upoređujete na jednom mentalnom, intuitivnom nivou, jednostavno kao Rubikovu kocku sklapate i potpuno vam jasna slika. Nema potrebe da se čita. Nema potrebe da se sluša 150 YouTube kanala, predavanja i ostalo. Sve je zapisano u vama. Jer čovjek u svom telu nosi gene svih svojih predaka. 32.000 osoba je trebalo da postoji da bi vi danas postojili samo 500 godina unazad. Samo 500 godina. 32.000. Jedan od njih da nije bilo, ne bi bilo vas. Sad zamislite 1.000 godina unazad. Šta je to sve u vašem telu genetski zapisano? To je genetika tela. A genetika duše, to je ono što sam kod Leona još odavno nazvao gen srb, slovo rci buki. Kada čovjek izgovara reči Božje, srb po srpskom, po našoj azbuci, slovo rci buki, izgovara reči Božje ili materializuj ono što govoriš. Da je to u skladu sa tvojim saznanjem, spoznajom, istinom tvojom, tvojim emocijama, tvojim osjećanjima. Vraćat će ti se sve to što govoriš. U tom trenutku kad čovjek govori tim rečima, njegova duša kreće da svetli. Kada njegova duša kreće da svetli, šta on dobija? Sećanje. Sećanje čega? Ne samo genetike tela, nego i genetike duše. Zašto genetika duše je važna? Zbog reinkarnacije. Zbog svih života koje smo proživjeli. Neko će kaže to ne postoji, to nije u hrišćanstvu. Evo sad ću vam otkriti jednu malu tajnu. Znate li koje je prvo evanđelje po Mateju? Znate šta znači Matej? Ima li neko da zna šta znači Matej?
Zašto je važno znati jezik? Jer vi ako znate izvorne i prve reči, osnovne reči, korenske osnove reči, vi ćete znati i da razumete gomili stvari. Nije mene za džabe Bog poslao 20 godina u Grčku. Sve tu bila teška škola, ako je gledate sa ove fizičke strane, katastrofa, gubljenje firme, svega i svačega, smrtni slučajevi, pretnji, svašta. Ali tu je bila velika škola. Ma znači pravi duh u telu, božanski duh u telu. A teo, ne samo Bog, nego krug Boga. Mateo znači duh Božji u telu u krugu. U večnom rađanju, sve dok se ne završi ciklus. To vam je Evanđelje po Mateju. A to neće da vas uče. Zašto neće to da vas uče? Pa neće da vas uče, onda dolazite do pravog znanja. A pravo znanje je sklonjeno od ljudi, uklonjeno od ljudi, da ne bi mogli da se prosvetle. Da bi bili večni robovi. Da bi bili večne sluge. Zato vam kažem danas da je jako opasno govoriti istinu. Istina je zločin. Govor mržnje za one koji ne žele to da čuju. Ciklus, stalni ciklus kretanja čoveka kroz njegove duše, reinkarnacije, a da ne pričamo o tome da je 450. godine zatraženo da se reinkarnacija izbaci iz hrišćanstva, pa 583. na šestom saboru je zvanično prihvaćeno. 133 godine trebalo crkvama da prihvate, na kraju su izbacili i ubacili vaskrsenje. Reinkarnacija je bilo pravo učenje. Onda je izbačeno i tako je stalo menjanje, dok danas nije došlo da je zbrka totalno, da više niko ne zna šta je istina, šta je pravo. Mi imamo sada vreme gde krećemo da se budimo. A zašto krećemo da se budimo? Ko nas tera da se budimo? Ko je od vas pre 5 godina, neko 10, neko pre 2, ikada je razmišljao da će biti na jednom ovakvom predavanju? Pre 20 godina da ne pričamo. Ko je razmišljao o tome? Redko ko. Odjednom, svi ljudi više traže. Pa nešto, tražim da saznam istinu. Tražim da vidim ko sam. Šta je? Ko vas to tera da saznate ko ste? Vreme i prostor. Vreme i prostor u kome obitavamo. Vreme i prostor nas tera da se menjamo. To je ta kosmička energija koja je došla, koja nas budi. To je ta svetlost koja se pojavila, koja nas budi. To je ta svetlost koja gori u nama, koja nas tera da se budi. Kako kažu Englezi za dušu? Soul. Sunce. Solaris. Engleski jezik je izmišljen jezik da bi zavladao svetom. Demonski jezik. Njega su izmislili od John Dee u 15. veku, nastavio preko Šekspira, 16. i 17. vek. Ja sam pisac. Šekspir je napisao 890.800 novih engleskih reči. Meni ne daju jednu da osmislim lektori. A on je napisao 900.000 reči. Nemoguće. Osmišljen jezik od žreca tako da zavlada svetom, da uprosti um čoveka. Jednostavno da uprosti um čoveka. I tako je i napravljen. Zato se današnji srpski jezik upropaštava sa pogrešnim akcentima, sa ubacivanjem dosta stranih reči, da bi se sprečilo šta? Naše buđenje. Zato se truje ova zemlja vodom. Voda se truje. Nikakve rudnici nisu u pitanju za zarad para. To je smešan. Mi smo mrlja na, što se tiče geografije i svega toga, na svetskoj atlasu. Uništava se voda. Zašto se uništava voda? Pa 80% smo voda. Ako se zaprlja i telo, zaprlja će se i duša. A čime najlakše se zaprlja, osim hranom i mislima drugih kojim stalno servuje, pa vodom. Zato se ta voda truje i pokušava sve živo da se napravi. Nažalost, mi nemamo te ljude koji imaju viziju u nekom našem sistemu da bi shvatili o čemu se, šta se dešava. Nemamo ljude da shvate šta smo mi i ko smo mi, zašto smo mi baš čuvari kosmičkog znanja i zašto smo važni za buđenje ovog sveta. Nedavno je, kaže, Assange izbacio da su Srbi, da će biti i ostali, što mi već to znamo odavno. Zašto se danas napada Sveti Sava najviše? I smešne stvari se dešavaju kod Svetog Save. Niko ne zna njegovo učenje. A čućete i večeras zašto je važno.
i zašto ne sme da se napada, a da ne pričamo o tome da informacije stižu od dece kojim govore šta radi Sveti Sava gore, šta radi. A to može nekome da zvuči čudno, ali slobodno pričajte sa dečicom od 2-3 godine, imaće šta da vam kažu. Ta dečica zlatnog doba imaju okrugle okice, obratite pažnju, sve okrugle okice. To su torusi. Torus je ispupčenje koje šuplje u sredini kao krofne, kao guma. Torus na latinskom znači brežulja. To je pogled ka unutrašnjem svetu i pogled ka spoljašnjem svetu. Prozor duše, tako kažemo. Znači, kao kad imate telefon pa zoomirate ili ostalo, tako isto i deca. Imaju potpuno drugačiji pogled na svet i pogled na svoj unutrašnji svet. Imaju duže sećanje nego mi što imamo sećanje. A večeras će čuti odakle ta sećanja idu i zašto su izgubljene i kako dolaze ponovno. Ta deca mnogo bolje znaju i fokusiraju na ovaj svet. I mnogo imaju šta da nakažu. Ja imam tu sreću zato što sam otvorio i majke i očevi mi pričaju šta deca govore. Imam na stotine priče. Te priče samo štikliram sa svim ovim što saznajem od drugih ljudi i proučavam svojim i putem u sebi. Sve se podudara. Idemo ka onome što se zove bogočovečanstvo. Ma šta radili i ma šta nam činili, oni to neće moći da zaustave. Zašto smo mi važni ovde? Govorio sam o nevidljivom nebeskom krstu nad Srbijom. Tajna nevidljivo etruskog krsta. Ja mislim da imam to predavanje negdje na YouTube-u. Kako su Etrusci, koji su gore naši list, nebo izdelili na 16 delova, prvo na krst, pa na 16 delova. Svaki deo je imao svog tri boga, 16 puta 3, 48. Samo da znate, to je 48 sazveđa starog sveta. Zato imate 48 zvona na hramu Svetog Save, 48 lampi u Slaviji, tamo pete čakre koje peva, ali to već neki drugi put ćemo pričati. To je stari svet, egipatski svet i ostalo koji su znali za 48 sazvežja. Oni su podelili to nebo na 48 bogova, izdelili i ostalo. Ali taj nevidljivi nebeski krst se nalazi upravo na našem području. To je rekao i monah, nemački monah iz 17. veka koji je rekao bit će jedna zemlja na Balkanu, zvaće se Slavija, tu zemlju će napadati, pokušat će da je osvoje na razni način, narod će patiti tamo, ali će opstati jer sam Bog je stavio nevidljivi nebeski krst na to mesto. I to je raj, prvi raj na zemlji. To je monah nemački rekao i Nemci odlično znaju ovo što ja pričam. To je tajna, ta ezoterija koja je zadržana negde i skrivena od ljudi, ali oni odlično znaju. Zašto je sve to? Mi imamo sada naučne dokaze, jer sve ovo što ja govorim, ja ne samo što se podudaram ezoteriju i duhovnošću, nego i dosta naučnih disciplina pratim, a dao Bog imam prijatelja, pa upoređujem. Postoji nešto ko hoće da proveri kod profesora Milana Stevančevića, Beogradska škola meteorologije, o električnom potencijalu zemlje. Električni potencijal zemlje se dobija u onom momentu gde se sudaraju nebo i zemlje na površini, tako da imate naše žito 150, a u svetu je 40 potencijal. Naše višnje, naše šljive, sve je mnogo veći potencijal. Zašto je taj električni potencijal ovde toliko veliki? Zato što imamo mnogo podzemnih voda. Podzemne vode koje su pune minerala. Nemate ovde u Šumadiji, gde god krenete, na svaki 15 metara imate mineralnu vodu. Samo što su nam zabranili da ne kopamo. To je opet druga priča, zašto i zbog čega. Ali jednostavno, taj električni potencijal nama stvara to što jesmo. I onda se tako lako nama upravlja. U onom momentu kada se mi usaglasimo sa svim tome, imamo 2000 godina mira vinčanske civilizacije. Kada se ne usaglasimo. I zato su Japanci rekli, tamo oni Srbi, ako su oni u miru na Kosovu, onda je sve u redu u svetu. Ako oni nisu u miri, onda je u celom svetu rat. Bukvalno tako nekako i to trvenje dolazi ovde kod nas. Mi sada opet ulazimo u hiljadugodišnji mir i treba da ga shvatimo. Nažalost, mali broj naših vodećih ljudi, oni što vole sebe da zovu elitu, znaju sve ove priče i dopuštaju da kroz ovu zemlju haraju razne službe i razne udruženja i razne strane službe koje nas uče šta ćemo mi da radimo i kako ćemo mi kao Srbi da budemo novi vladaoci sveta, ali nećemo da budemo mi, nego će neko umesto nas da dođe ovde da komandoje. Poslušajte malo šta se priča na YouTube-u, pa će vam sve biti jasno kako se poturi onako lepo ljudima ispred.
vi ste novi odabrani narod, ali ste glupi i naivni, pa će neko drugi da dođe ovdje umjesto vas da vam pokaže kako da se vlada svetom. E pa neće da može, kako kaže Šojić. Imamo i itekako pametne i bistre ljude, itekako znamo šta se dešava i znamo kako ćemo i da uradimo. Sve više i više govori se o duhovnoj nauci. Ja sam napravio jednu veliku grešku, nisam razmišljao dosta o tome i često sam u nekim svojim čovjekom posle sam vratio da čujem reku naučna duhovnost. To je velika greška koja je meni promakla i većini ljudi. Šta je starija, kokoška ili jaje? Duhovna nauka je starija, da ne idem u kokoška ili jaje. Duhovna nauka je starija. Zašto je starija duhovna nauka? To je cijela jedna filozofska priča koju treba rastumačiti. Ako kaže naučna duhovnost, nauka dolazi iz uma, pa um je opet neka duhovnost, ali je monada, jedinica. A duhovnost, duhovna nauka dolazi iz sveobuhvatnosti. Zato je duhovna nauka ispred naučne duhovnosti. Kada se čuje naučna duhovnost, to je podvala. Ja lično sam pogrešio u vezi svega toga. Jer nauka koja se stvori iz duhovnosti će biti ona nauka koja je došla iz jedinstva. A naučna duhovnost dolazi iz ideje jednog čovjeka ili ideje više ljudi koje se podmeće ljudima. Ja mislim da ste već pratili mnogo, neću da ulazim imena i da pričam ko šta kako priča ovdje po Srbiji i po svetu, ali da shvatite veliku razliku. Duhovna nauka koja dolazi iz jedinstva do jedinke, do svih jedinke. A naučna duhovnost iz ideje monade ide na celu jedinu. Zato se podvaljuje transhumanizam ljudima. I taj transhumanizam upravo prolazi na taj način. Da shvatite kako to ide, nedavno je Bezos rekao, mi ćemo da napravimo pilulu gdje će ljudi popiju jednu pilulu i živit će 130 godina. Pa neće. Ljudi će živjeti tako i 120-130 godina bez te pilule. Lažu. Nije potrebna uopšte ta pilula. Ta pilula će biti samo jedan lep placebo da vi platite. A mi ulazimo u period gdje ćemo živjeti toliko, naša deca, bez obzira da li pili tu pilu ili ne pili tu pilu. Jer je kosmički proces takav. Znači, svi ovi koji vladaju svetom, oni šta rade? Prate božansku volju. Pa slede uz nju. Iz tog razloga su došli na ovaj prostor nevidljivog nebeskog krsta, jer znaju da je zadnja bitka ovdje. I novi početak sveta ovdje. Zašto je on ovdje? Evo ovako. Vi svi znate da se bavim jednom vrstom numerologije, ali ne bavim se na ličnom planu, to sam objasnio zašto, nego se bavim na tom većem, krupnijem planu i nisam tu usamljen. Institut za fonetiku i govor u Beogradu, koji je malo poznat, i pokojni profesor Đorđe Kosić, o kojem niko skoro ništa ne zna, on je 60. godina skupio korpus od 11 miliona srpske reči od 12. veka do danas. Naša zvanična nauka govori da mi imamo 500.000 reči. Zamislite koju to laž. Šta znači imati 11 miliona reči kao narod? Najstariji narod. Taj institut isto ima svoju matricu preko koje izračunava reči, brojeve i prebacuje na brojčane vrednosti. I mi smo sedeli i upoređivali. Može da vam bude interesantno, ali vidjet ćete cikluse ljudi koji su isto u različitim vremenskim periodima ponavljaju u skoro sličnim događajima. To je duhovna nauka. Svaki čovjek ima svoju priču koju vi možete da saznate. Ja kada sam se igrao u početku sa ovom vinčanskom kabalom, sam shvatio da čovjek koji sjede preko puta meni sve ispriča o njemu. Misalno, emocionalno, ja mogu da ponovim. To je kao gatanje u šolju. A onda shvatio da je to đavolski posao, da to uopšte ne treba. Šta ćeš ti raditi s tim? Šta će ti to? To je jedno samo možda vidiš, treba ti nešto više da izračunaš. A šta je to više što izračunaš? Pa više što izračunam jeste ovo što se sada dešava. Kako se ciklusi ponavljaju i šta se novo rađa. Ja sam imao nedavno veliki problema, 3 mjeseca, ozbiljni pretnje, jurnjave i ostalo. Nisam odgovarao sam samo na svoj način, ljubavlju. Nemam šta drugo da odgovorim. Znate, ako vas bio koji đavo i demon preti, nudi vam nešto što niste učinili, što bi vi to prihvatili? Vi to znate da niste učinili, ne može da vam nametne niko, ali ne treba ni prihvatiti. Veliki broj ljudi, nažalost, prihvati. Šta prihvati? Pa šta ako i oko i šta? Ma šta god, ko priča, ako nisi uradio, šta te briga?
ostavi ih, prođe tebe. A emocija udara na etarsko telo, upravo to radi. Čovjek se uplaši, pa počne da razmišlja i ne odlazi od đavola i demona. Tu ga je zaokupirao. Tu treba dobro razlučiti stvari i ona srpska red, razboritost misli, da saznaš odakle napad ide. Ako saznaš da napad ide od zlih sila, zlim silama se ne odgovara. Ideš dalje, teraš svoju priču i nastavljaš svoju priču. Mi danas imamo jedan jako zanimljiv događaj u svetu. I zašto u stvari, ja znam da uvijek na ovim predavanjima stoji neki koji slušaju ili slušaju na bilo koji način, pratim već to mjesecima, to tako ide, nebitno. Radi se o dolasku cara. Tražili su da podržim ko će biti car. Ja imam poruku sada za svi, evo, Leone, za tebe. Car će biti postojan. Zapamtite tu reč. Car će biti postojan. Ko razume, razumeće. I on dolazi. Pravoslavni car. Pitaće se mnogi. Određeni će razumeti. To su vam ciklusi. Ciklusi od 570 godina. 313. Milanski edikt, 882. 570, 569 gore dole. Stvaranje prvog ruskog kneževine carstva u Kijevu. 1453. odlazak posljednjeg rimskog cara Konstantina, gdje je isto bio vladika iz Kijeva tu prisutan da pomogne, kao da je isto bio papa poslao svog biskupa iz Rima da pomogne prekrštavanjem, a ne vojskom. Danas isto imate priču Kijev, Carigrad, Vatikan, ista priča. A verovali ne, isti ljudi. Iste duše, ajde tako da kažem. Šta će biti? Pa mora da se rodi car. Nema druge. Kakav će car biti? Božanski. Ma šta radili oni i ma kako radili, sile su jake. Simboli su ti koji uključavaju kao reči i brojeve. Vi svi znate za simbol kruga i krsta u krugu, je li tako? Vidjeli ste taj simbol krug i krst u krugu. Znate li šta znači? Evo ovako. Znači, sam Bog ima jednu vertikalu, deli na muški i ženski princip i imate jedan krst koji deli nebo i zemlju. Kada sam pravio ovu knjigu ovdje, ja sam rekao, ovo je simbol za dušu čovjeka. Zamislite isto ovako, samo muško-ženski princip u ženi, muško-ženski princip u čovjeku. Muškarac i žena, nebo i zemlja. To vam je krst. I krst simbol nije hrišćanstvo, krst je simbol hiljadama godina unazad. Hrišćanstvo kao hrišćanstvo je jedna prepisana priča 15. To više nije problem da se sazna, lako ukucate, vidite, 15 istih religija pre hrišćanstva istu priču ima, rođeno 25. decembra, 12 apostola ili 12 bogova, i cela ta priča imate i Ozirisa i Bahusa i ovoga Mitru, sve ista priča, sunce. Priča je o suncu. Zašto je sunce važno? Upravo zbog duše. Upravo zbog duše. I put sunca je put razumevanja kosmogonije i buđenja svih nas. Sedmica je broj Boga. Zašto je sedmica broj Boga? Pa vi ćete vidjeti, ok, ništa tamo da, vi ćete vidjeti da sedmica se svuda pojavljuje i na nebu i na zemlju i kod čovjeka i ovamo i ono. Imate sedam energijskih centara, imate sedam nivoa aure. Ako se neko pita kakva veza ima sa hrišćanstvom, samo nek pročita Nikolaja Velimirovića Andana Vran Gavran knjigu. I onda se pitate zašto crkva dugo nije tela da prihvati za sveca. Zato što je izbacivao tajna znanja. Andana je sedmi nivo aure samog Isusa Hrista ili Boga čovjeka. Imate sedam pečata Jovanog otkrovenja. Ja sam slušao teologije koje prepričavaju Jovanog otkrovenja kao deca četvrti razred priču kad su pročitali, popričavaju. Pa ne, to je čista astrologija, znate.
I kad znate tu čistu astrologiju, šta tu pokazuje, onda vam sve jasno da to nije pisano u prvom veku, nego mnogo, mnogo ranije. I tu je jedan mali problem, se pojavljuje nešto u zadnje vreme, niko ne priča 22. glavu Jovanog krvenja. Pričaju o jednom pečatu, o drugom pečatu, o jahačima, apokalipse, o svemu, svačemu. Znate, nijedan pravi hrišćan ne sme da priča o ratu. To je istina. Čovjek mora da priča o miru, jer ono što govori, ono će biti. Ako vam neko servira da će biti rat između Rusije i Ukrajine, oni ga materializuju u našim glavama da ga mi ostvarimo. Tako to ide. E tako isto, nijedan pravi hrišćan ne sme da priča o ratu, nego o miru. A šta kaže 22. poglavlje Jovano otkrovenje, zašto se ne govori u poslednje vreme? Pa nema religije. Došao Bogu čovek i napravio Bogu čovečanstvo. Božansko čisto. Šta da rade oni posle ako nema religije? Zato se prećutkuje 22. otkrovenje. Niko neće pričati o 21. 22. E, to je to Bogu čovečanstvo koje dolazi. Hteli i ne hteli, sva ova unijačenja koje pokušavaju da nam naprave i sve ovo odricanje od istine, od svega, samo je podmetanje naroda da bi se napravilo nova unijatska religija celog čovečanstva. I tu je problem sa Svetim Savom. Objasniću i zašto. I sa svetosavskim učenjem. Ko od vas zna svetosavsko učenje? 99% Srba ne zna svetosavsko učenje. Zašto je sklonjen? Zašto se samo pominje pesmica kad je bio mali, šta je ovo, čiji ono, šta je ovako, šta je ono? Ali suština učenja. I u koje vreme i zašto i šta je urađeno. Večeras ćete čuti možda po prvi put. Sedam, zašto je sam sedmica broj Boga? Po Jovanu otkrovenju kaže ovako, izađe Bog, na desnoj ruci ima sedam zvezda, njegovih sedam svetih anđela. Pored njega sedam svešćaka, sedam njegovih svetih crkava. Ispred njega klekoše 24 sveštenika. Pročitajte to, otprilike gore dole tako piše. Šta je to? To vam je centar galaksije. Veliki medved, mali medved i sazvežđe strelca. Centar galaksije. Centar galaksije, ono što smo i mi, naš narod što je znao i što su svi ovi znali odakle dolazi i ono što je Tesla znao, evo ga recimo ovako, mali medved i veliki medved prave svastiku na godišnjem krstu kad se kreće. Kad se krećemo po nebu. Proleće, jesen, zima, leto. Ali tako isto pravi i naša galaksija, tako isto pravi naše sunce na dnevnom i godišnjem planu, tako isto i čovjek napravi i postane svastika mikrokosmosa i makrokosmosa. Uticaj zvezda na naš svet. Imamo sedam plejada, jako važno za plejade. Mi ih zovemo Vlašiće. Mada ti plejada tamo ima oko 500 zvezda, ali sedam su tih vidljivi. Šest, pa kao jedna nevidljiva, ali sedam. Sve sedam. Zašto je važno za srpski narod? Pa srpski rod, srpska mitologija govori da smo mi došli sa plejada. Sa jedne planete, pored, između Alkiona i Maje, i odatle su došli, zato vam je Senke na Balkanu, ime glavnu junakinju Maju Davidović. Jer ovi koji su teli su da pokažu da smo mi Davidovo pleme, a Maja je u stvari predstavlja Srpkinju i predstavlja tu planetu, jer je tu zvezdu. A ta zvezda Maja 2012. godine zajedno sa Suncem u istom momentu je ušla u Alkionov pojas. Alkion je zvezda, centralna zvezda plejada, najveća zvezda, i mi smo zajedno ušli u taj Alkionov pojas svetlosti, buđenja svih nas. Hitler je tražio to na Tibetu, a u stvari mit i znanje o tri sunca se nalazi ovde. Sunce, Alkion i Sirius. To su tri zvezde, tri glavne zvezde koje utiču na naš život. Sirius, Mitra neba ili materica neba, odakle je počeo život, Alkion koji nam donosi, sunce samo koje prenosi dušu. Morat ću da povežem i grčku mitologiju i ostalo. Zašto? Mi nemamo dovoljno informacije i reči o svemu tome, ali kroz ovu priču ćete shvatiti koliko je sve to povezano jedno sa drugim i odakle je u stvari sve to došlo. Od koga je došlo? U Jovanom otkrovenju govore se o četiri tamo životinje. Jedna je lav, jedna je kao tele bik, druga je kao čovek i treća je kao orao, je li tako? U stvari, to su vam četiri
kraljevske zvezde neba. Čuli ste sve za njih. Severna je Regulis. I ona se nalazi u sazveđu Lava. Ali zašto dolazi sad do promjena svega? I zašto mora da se promeni religija? I mora? Jer nismo više u skladu sa nebom, znate. Sada više to nije u sazveđu Lava, to je sad sve prešlo u sazveđe Blizanca. Znači, pomerilo se. Ako se pomerilo, to je kao kad vi ubacite kompjuter da vam puni struju tamo sa 220 volti, a vi imate 120 volti, pa ne radi. E, tako ne bi ni radilo čovečanstvo, nego mora sve da se pomeri da bi radilo, je li tako? Znači, pomerena je. Ta zvezda, Regulis je predstavljena sa Heruvimom Urilom. Imamo istočnu zvezdu neba, koja je Aldebaran, u središtu glave bika. I ona je predstavljena sa Mihajlom. Mihajl ništa ne znači drugo nego kao Bog. Uril znači lav Boži. Imamo južnu zvezdu, i tu zapamtite, tu hoću da dobro zapamtite. Južnu zvezdu neba koja je predstavljena sa Arhangelom Gabrielom, to je forma Haut. I on se nalazi u sazveđu Vodolije. Jako važno jer smo mi ušli u doba Vodolije. Jako važno. To je upravo sada astroteologija. I imamo zapadnu koju je Rafael kao bog izleči sve. I to se nalazi Antares, nalazi se u sazveđu Orla. Ali sada prelazi već u sazveđu Skorpiona. Nekad je bilo kao u sazveđu Strelca. Jer Orla i Strelac su negde blizu jedno drugo. I on sad prelazi u sazveđe Škorpije. Znači, pomereno je sve, mora da se menja i religija, mora da se menja sve, mora da se menja kalendar, mora da se menja način života. Zašto? Da bi čovečanstvo bilo usaglašeno sa, jer nas ne bi bilo, ne bi mogli da funkcionišemo. Ali da li ćemo mi da se usaglasimo sa nekim kako on hoće, ili ćemo se usaglasiti napokon sa pravom božanskom pričom? Ja tu nemam dileme uopšte. Onako kako je rečeno, bit će. Sad je samo žetva. Ko hoće da vidi, videće. Ko ima oči, ko ima uši, čuće i razumeće i shvatiće. Šta je na nama da radimo? Pa da budemo dobri. Da naučimo šta je to čovjek. Ko je to čovjek? Čovjek nije ono što izašlo u narod. Pa ukrao, pa dobro, to je ljudski. Nije. Nije ljudski, ljudi. Kako može da bude ljudski da je neko ukrao? Pa znaš, zgrešio. Pa ne može. To je đavolski. To je demonsko. Mi moramo da naučimo šta je ljubav. Mi moramo da naučimo da govorimo. Mi moramo da naučimo da pričamo. Da li može čovek sam da bude? Ne može. Sam jedino može da bude Bog. Znate zašto je čoveku teško da bude sam? Pa teško mu je kad ostane sam sa sobom. Nema nikog. Ne pored sebe, ne u sebi. Teško je biti sam. Sam može biti Bog. To je onaj kvantinum koji nas uče. Samo Bog može da bude sam. Čovjek ne može da bude sam. Čovjeku trebaju drugi ljudi. Zašto je danas zabranjeno ne prilazi mi na 2 metra? Pa 600, pa znate, 666. Pa zašto je da se zagrlimo? Pa kako prenosiš energiju i toplotu drugome? Pa kad se zagrliš. Kako prenosiš informaciju? Pa na taj način. Pa zatvori pričanje. Pa šta je pričanje? Šta sam malo pre rekao? Neki ljudi će govoriti glasom Svetog Duha, rezonancom. Budi ljude, pa zabrani to. Zamislite da su sve te slučajne stvari i da ovi koji vladaju svetom ništa ne znaju od ovoga. I te kako znaju? Mnogo više nego ja i mnogo više nego mnogi drugi. Znaju tačno kako se upravlja ljudima. A buđenje ljudi, opasna stvar, ali nezaustavljiva. Nezaustavljiva i nema straha. Ne može da bude strah. Zašto ne može da bude strah? Pa kad uđete duboko u sebe, vi shvatite svoju večnost. Vi shvatite da imate jedan jedini put na ovoj zemlji. A to je put prosvjetljenja. Put koji mora da se završi. Kad tad? Što pre, to bolje. Ovo je samo škola. Ovo je samo učenje. A mi svi smo došli u jedno tako divno vreme gde ova teškoća nas budi. Jer, znate, kad teku mleko, nema buđenja.
ne može čovjek da se probudi u sve te divne neke lake emocije. Čovjeku treba da se drma. Ako vam se bilo šta dogodi u životu, znate šta da shvatite? Nemoj da hulite nikoga. Nego gledajte gde ste to omanili u svom životnom putu da se vratite na pravu stazu. To je. Samo vas neko upravlja da se vrati. Naučite da posmatrate, naučite da pazite, naučite da gledate. Kada sam rekao da je južna kraljevska zvezda Formahaut koja se nalazi u sazvežju Vodolije, a mi smo ušli danas u sazvežju Vodolije, zaboravio sam da vam kažem da Gabriel znači snaga Božja. Ili sama volja Boga. Ako smo ušli u doba Vodolije, a zvanično smo ušli, iako je Rudolf Scheiner to još rekao 1908. da smo ušli u doba Vodolije, izašli doba riba, ušli u doba Vodolije, Maje su rekli 2012. Mene je to nekako bilo najpraktičnije onog što sam preko brojeva govorio, da smo izašli. Zvanično smo ušli 21. decembra 2020. kada su se Jupiter i Saturn došli u konjukciju, ali posle 800 godina u sazvežju Vodolije. Zašto namjerno kažem posle 800 godina? Da li se sećate šta je tačno pre 800 godina tada bilo? 1219. zakonopravilnik Svetog Save. Ili krčmija. Krčmija znači lađar. Onaj koji uplave lađom po burnoj vodi. Zato ga vezuje da je to ruska reč, pa da je on bio ruski. Ne, on nije bio uopšte ruski, nego čisto srpski. I to se podmeće narodu. Kao što se podmeće su Nemanjići ubijali i ostale stvari. To su čiste laži. Jer se svetosavsko učenje zasnivalo na prosvetiteljstvu. I ono nije moglo da ide sa ubistvom. Znate zašto je najveći problem neučenja danas Svetog Save? Zato što je svetosavsko učenje se zasniva na razdvajanju religije od države. A danas šta imamo? Svetska religija je svetska država. Potpuno suprotnost. Jer jedino religija, ako je nije u skladu sa državom, može da kontroliše državu i lopovluk kroz duhovnost. A ako je zajedno, eto zlata na svih strana. Hiljade crkava, nigde škola i obdaništa. Ja samo pričam činjenice. Tako jeste. A šta je najveći problem zašto se svetosavsko učenje sklonilo naroda i zašto je uklonjen Sveti Sava? Malo ljudi je proučavalo istoriju. 1204. godine Rimsko carstvo je četvrtim krstaškom ratom zauzeto. Ono što su nazivali kao sad Vizantija, koji nije istočno Rimsko carstvo, Konstantinopolj je pao. I bio je do 1261. pod latinskom upravom, to se zvalo Latinsko carstvo. Nije postojalo pravoslavno carstvo. 1204. do 1261. to je ceo životni vek. Možda nama to izgleda blizu sa ove stanje kao istorije, pa znaš, ovaj vek, ovaj. To je ceo život jednog čovjeka. 1219. Sveti Sava skuplja svo moguće znanje sveta. Uklapa ga u domaću narodne učenje. Stavlja Srbicu. Evo je na lancu ljubavi. 7520 godina. Srbica sa kapicom na gore označava brojeve. Pravi numerološku vrednost za svako slovo. Plus simbole dodaje koga bude interesovao, imam u svom telefonu, mogu da vam pokažem kako to izgleda. Do 9 miliona. Simboli i slova, učenje preko simbola i broja. Uzima znak za vreme, kako se kosmička energija skuplja, spušta na zemlju sa dva preseka za Đurđevdan i Mitrovdan, elektromagnetizam sunca. Znak iz Vinčanskog pisma. Uzima 4S i stavlja u srpsku državu. Kažu Grci, to vam je, nije 4S, nego 4 mala vita, VV, Vasileon, Vasilevi, kralj, kraljeva, gospodar, gospodara, na grčkom. A vi imate 40 u srpskoj vinčanici. Šta Sveti Sava s tim dobije? Dobije da su Srbi naslednici Rimskog carstva, samim tim i Egipatskog. I zato je Sveti Sava gospodar sveta. Kome ne odgovara?
Vatikanu i Vasiljenskoj patrijaršiji koji haraju danas Srbiju. Mi ćemo se vratiti svetosavskom učenju. Je za razliku od onih koji pokušavaju Teslu da napravi novog Isusa Hrista, znate šta se radi? Da tehnologija zavlada svete, da heruvimi budu mašine, a ne zvezde. Da čovjek nije kosmos, nego mašina. I razumete priču ispod priče, koji pokušavaju neki da nam podvale. Da nismo ljudi, da nismo bogo ljudi, da smo mašine i sluge i robovi. O tome se radi. Zato uklanjaju ova sva zvanja. Zato moju vinčarsku kabalu navijaju da sam ja Jevreje vratio u vinču. A što to ne okrene onako malo naopak pa kažu, a što ne pokaže da su oni ukrali znanje od nas? Sveti Sava je to znao znanje. Mnogo su pokrali od nas, mnogo znanja su pokrali od nas i da shvatite kroz srpsku mitologiju, ja koji sam živo 20 godina u Grčkoj, vi grčku mitologiju ne možete objasniti grčke bogove ako ne znate srpsku. Ako znate srpsku, ovo je smešno. Ko je od koga ukrao jezik? Ko je od koga ukrao znanje? I ko je vladar pravi sveta? Vladar sveta je onaj čije je seme. Seme je ovde. Rode, neovisno da me slušaju Hrvatskoj, Sloveniji, Makedoniji, znam da preko Leona to slušaju. Rod se budi. Zašto se rod budi? Zato što klija seme. Seme klija. Kad je krenulo? 2020. poklapanjem Saturna i Jupitera u konjukciji u Vodoliji. Dolazi do buđenja, treba mu 4 godine. 4 godine. Ova godina je jako važna, jer ja, oni koji su mi pratili 2023. sam najavio, s tim što morate da znate, kalendar je iskroz sklonjen. Srpska nova godina nije 14. januara, to su nekršteni pasji dani kada se ne izlazi noću napolje. Demoni haraju. Slagali su nas i to. Tada se noću ne izlazi napolje. Odslušajte bake ako niste ili pitajte. Srpska nova godina je klizna nova godina, zavisi od elektromagnetizma kada stiže sa sunca. To je ono što mi zovemo blagovesti. Danas je blagovesti 7. januar. U stvari, srpska nova godina ide od 2. januara do 21. januara. Zavisi kada dođe taj elektromagnetizam. Ranije su to ljudi znali preko biljaka, životinja, ali su šetali pa su shvatili bosi kad je to dolazilo, a danas imamo instrumente i možemo da izmerimo. Inače, uspeo sam da dođem do slike koje se čuva na Hilandaru, Evanđelje po Luki, koje je kralj Milutin ostavio Hilandaru, na prvoj strani tog Evanđelje imate znak et, manki, malo slovo A. Zašto malo slovo A? Pa veliko slovo A je sunce ili sama duša, a malo slovo A je elektromagnetizam sa sunce. Odnosno blagovesti, zato su ga stavili u vesti za mailove koje vi dobijate. Da bi dali energiju mailovima i da bi mailovi zavladili svetom, kao što jesu. Nemojte da mislite da simboli ne utiču na vas. Svi koji kažu šta će to meni i šta ja to radim, pa ne znaš, jer mi jesmo u stvari duše koje se kroz simbole, brojeve, ključe univerzuma otvaraju. I samo tako možete doći do istine, do znanja, do spoznaje. Jel ti otvore, jesu to otvorene vrata? Otvori, mislim da je toplo. Jeste? Vidim da se ljudi... Otvori, otvori vrata. Da, vidio sam da se ljudi malo teško... Nadam se da vam je zanimljivo ovo do sada. Imamo još... Vruće su teme, jako su vruće teme, znam i znam da će da bude priča posle ovoga, ali neko mora da zna da mi znamo. Mi znamo. Šta se dešava? Gledajte sada. Malo pre sam pričao o duši i tajna u stvari tog pada jeste pad čoveka sa duhovnog na materijalni nivo. Pad čoveka sa duhovnog na materijalni nivo prolazi kroz određene cikluse
gdje čovjek ostavlja svoje sećanje, ostavlja znanja, ostavlja sve da bi došao u ovaj svet, da bi opet prošao sve to, ali bez ičije pomoći, da bi došao kao prosvjetljen, došao do kraja. I vidjet ćete sad kako se poklapaju i te grčke i naše priče, kako se uklapaju. Mi sad nemamo još sve detalje da bi sklopio, ali verujte mi, srpska azbuka, svako slovo je planeta, zvezda, organ. I moći ćemo da se lečimo samo mislima i emocijama. Ništa nam drugo nije potrebno. I rečima, govorom. Budeš potpuno zdrav, ništa ti drugo ne treba. Čak ima ta nova nemačka medicina koja je sve to objasnio, doktor Hammer. Postoji. Ali u budućnosti ćemo je svi znati. Ja sam pre 2 godine pozvao na jedan sastanak gdje je gospodin doneo nešto da mi pokaže i da me zamoli da li ja to mogu da dešifrujem. To su bile olovne pločice, imam u telefonu ko bude hteo da vidi, olovne pločice pronađene u Viminacijumu, rimskom utvrđenu kod Požarevca dole, kod Kostolca, koji je sasvim slučajno prekopano sve sa ugljem i ostalo, tako, slučajno. Gde jedan deo naroda ima i dalje tamo njive, pa kako oru, tako ispada šta go stigne. E, oni, nažalost, pričao sam kasnije sa našim poznatim arheolozima i oni su mi sami rekli, najveći deo tih stvari koji se pronađe po Srbiji ide za Englesku, Nemačku, prodaju isti ti arheolozi. Ja se stvarno izvinjavam, ali ne smijem imena da govorim, ali sam dobio od tog arheologa sva ta imena, ko se time bavi, kako se bavi i ostalo. Sve to napušta Srbiju, što brže može. Tako da su oni meni doneli olovne pločice i kasnije mi je taj arheolog rekao da ima tih pločica i da se pronalazi u Makedoniji, u Južnoj Srbiji, svuda imaju u Viminacijumu i da oni u stvari proteču iz prvog i drugog veka. Međutim, postoji jedna mala začkoljica. Na tim pločicama je pokazane su sumerski bogovi. Malo, mnogo velika razlika. 3,500 godina. Da li su Rimljani donosili te pločice iz Mesopotamije? Da li to služilo kao neki novac? Ne znam, ali ih mnogo ima ovdje kod nas. Ili jednostavno ta nauka sa ugljenikom C14 ne podržava pravu vrednost godina. Što u mnogo posljednje vreme govore ljudi da uopšte nisu tačne te godine 1215 ili 600.000 godina, da postoji neki elementi koji zbog tih elemenata sasvim drugačiju godine dobijaju svega toga. A možda je neko teo da sakrije. Ja ću vam ukratko prepričati, pošto imam u glavi tu jednu pločicu. Dole stoji kao jedno ognjište, sa levi desne strane zmije. Ognjište to predstavlja sazveđe Feniks. Zapamtite pa uzmite na karti sutra i da pogledate. Feniks. Dve zmije predstavljaju reku Eridan. Reka Eridan, u stvari sazveđe Eridana, je u samoj Bodoliji. I iznad toga stoji jedan krčag. Krčag je u stvari onaj vodonoša što nosi. Doba Bodolije. Malo je čudno na ovim našim prostorima, pošto sazveđe Eridan ne može da se vidi iznad 36. paralele. Mi smo ovdje na 41. 42. pa do 40. Znači, tek negdje tamo, ne znam, od Atine pa na dole. Južnog neba. Međutim, iznad toga, sa jedne strane je bik, a sa druge strane, sa ove strane je bik, krava, a sa ove strane je bik. Iznad, pregažen čovjek sa jahačima, taj jedan jahač je bog Šamaš, bog sunca, a sa druge je jahač bog Sin, bog meseca. Iznad njega je bog Enki, ovdje je Ištar, u sredini se vidi bog Aum i pored muška i ženska glava. Pokazuje rađenje čovjeka kroz planete, muškarca posebno, posebno žene. Iznad je riba kao sam bog Ea. Šta u stvari to pokazuje? Pokazuje da iz Bodolije kreće sve. E, dragi moji, kako se sunce kretalo od lava, ono je sad došlo u Bodoliju. Šta to znači? Ponovi početak. Završen ciklus. Hiljada godina vratilo se u Bodoliju i kreće.
Ali sad kreće jedna grčka mitologija. Grčka mitologija govori o 7 reka Hada. Šta sam malo pre rekao? Pad čovjeka sa neba na zemlju, iz duhovnog u fizički svet, smatra se na jedan način da su sišli u had, u pakao. Sam naš život predstavlja kao jedan pakao, odnosno daleko od onoga što stvarno jesmo kao duhovna bića. I slušajte ti 7 reka. Jedna se zove Eridan, to je reka hladnoće. Za nju su Grci verovali da je na severu. I kaže se da je to Dunav. Jer je u suštini išao put žada, čilibara. Put čilibara, čilibarska veza. To je sam Dunav koji vodi gore do Severnog mora. I to je reka hladnoće. Ima Flegaton, reka vatre. To je verovatno Nil. Jer on jug dole. Flegaton, floga na grčkom je vatra. Ima Aheron, reka bola, Kokit, reka plača, zapamtite, reka leta, reka zaborava. Za tu reku su govorili svaka duša koja siđe mora da pije sa izvora reke leto, da zaboravi i izgubi sećanja na prethodne živote. Jako važno zapamtite tu letu. Onda ide Mnemosina, reka sećanja, i stiga reka mržnje, 7 reka. Ja kada sam dobijao neko znanje, podelio sam čovjeka na tela i na svest. 7 nivoa tela, 7 nivoa svesti. Svaki nivo tela ima svoj nivo svesti. Ali isto tako, znate, srce je glavni organ, mozak isto, ali šta može srce bez pluća ili bez jetre i bez... Znači, sve je povezano. Ali opet, postoji jedna hijerarhija. Tela su ova. Telo duha Boga čovjeka. Ono je direktno spojeno sa božanskom svešću. Ono je direktno spojeno sa Eridanom. Rekom hladnoće. Um mora da bude čist. Šta sam rekao? Jedino Bog može da bude sam. U samoći, hladan, smiren, u smislu smirenosti. Potpunog svemira. U tihovanju, u razumevanju svega. Zato se sve vraća na ovaj prostor. Na reku Eridan, Dunav. Na vinčansku civilizaciju. Na Bogo čovečanstvo. I gde će biti rođeno Bogo čovečanstvo? Samo ovde. Ono ne može da se proširi svetom dok ne krene ovde. A kad će krenuti i šta nam još potrebno? Dozvolite mi da sačekam još malo sa tim odgovorom. Nije vreme. Srce zemlje i duša zemlje moraju da se ujedine. A oni će uskoro se ujedini. Duša zemlje se nalazi na 42. paraleli i 20. dijagonali, odnosno Kosovo, Pećka patrijaršija, Skoplje i Skadar, kao najduža prestolnica Srbije. Nemojte misliti da sam to slučajno oteli. Znaju odlično. A srce zemlje je Sibir. Zašto Sibir? Hoće da zasadi kedre sibirske ovde. Zašto Sibir? Šta pričaju ovi rok šišmiši i rok felerični? Jure srce zemlje. A ko je zaštitio srce zemlje? Tesla. 1908. velika tunguska eksplozija, gađanje tačno na 61. paralelu, odnosno 60 stepeni i 59 minuta. Zašto je ta 61. paralela važna? 21. Džeda i Meka, 31. Jerusalim, 41. paralela Carigrad i Vatikan, 51. Brisel i London, ratnička paralela, zato smo imali rat sve, i sad idem 61. paralela. Ja sam dugo tražio, pa kad sam vidio kako se severni pol polomio i kuda svuda, kako se kreće kroz Sibir,
ide brzinom 50 do 80, 70 km na dan. On se spušta tačno na 61. paralelu, tačno na Tungusku eksploziju, tačno je tu zaštićeno. A šta kaže srpski narod? Gde udari grom, Bog bije nečastivog. Gde udari grom, tamo slobodno idete, sedite, tamo nečastivog više nema. Šta je grom? Sveti Ilija. Šta je grom? Perun. Šta je grom? Etar. Šta je Jupiter? Etar. Kad su se sudarili, kad su se došli u konjukciju Jupiter i Saturn, šta se desilo? Šta je Saturn? Saturn je hladoled ili ladoled ili sudbina. Sudarili su se etar i sudbina, spojili su se etar i sudbina, završeno vreme, dolazi novo, dolazi buđenje. Srpska mitologija odlično znala šta govori. Znači, došlo je do toga. Mi sada imamo ova tela. Rekao sam, tela duha, duhovnog boga čoveka sa božanskom svesti. Telo svetog duha je direktno povezano sa mentalnom svešću. Telo duhovnosti je direktno povezano sa emocionalnom svešću. Ego, ne kao egoizam, ljudi mnogo greše kad kažu egoizam, imaš ego i egoizam. Egoizam je karakteristika, ego je deo tela. Ego je nešto što si ti, što jesi, što spaja tvoje duhovno i fizičko telo. On je direktno povezan sa duhovnom svešću. Astralno telo je sa astralnom svešću. Etersko telo sa etarskom svešću. Fizičko sa materijalnom. Nažalost, veći broj ljudi danas ima samo materijalno i fizičko telo i ne može da shvati ništa. Napad ovoga današnjeg, ove čuvene bolesti je napad na etarsko telo. Svako ko se plašio je nastradao. Zašto je napadno? Zato što preko etarskog i astralnog tela mi imamo sećanja. I direktno je napadnuto na emocionalno telo, emocijama se bare. Ljudi koji su na visokom mentalnom nije moglo da ih dodirne. Ne bolest, da li ćeš zakači bolest, nebitno. Nego strah nije mogao da ih dodirne. Strah nije mogao da dodirne takve ljude i takvi ljudi su se probudili i shvatili. I zato ja govorim, cela filozofija stara koja je zapisana da je sve nastalo iz daha biljka, iz biljke životinje, životinje čovjek, životinje čovjek i čovjeka duh. Ljudi koji idu ka duhu, bude se. Ljudi koji neće da prihvate ovo što se dešava, nisu otvoreni da prihvate kosmičko. Ne ovo oko nas što se dešava. Jer ovi koji su prihvatili ovo oko nas što se dešava, prihvatili su strah. Ljudi koji su prihvatili ovo što se sa neba dolazi, ljubav, oni idu ka duhu i oni u stvari idu ka svojoj duši, ka buđenju svoje duše. Zato duša kreće da svetli, zato ljudi određeni blistaju, zato se određeni ljudi C12 ugljenik pretvara u C7. Šta to znači? To znači da naše ćelije počinju da svetle, da mi napokon shvatimo svetlosno naše biće, da mi napokon idemo kad shvatimo ka Bogu čovečanstvu, kuda se kreće ovo čovečanstvo, kako ide i zašto ide. I kada sam govorio o svastici, to vam je kosmički kundalini koji prolazi kroz sva ta sazvježdja dok ne dođe do nas. Kad dođe kod nas, kako ide? Ide kroz sazvježdje ovna. I u stvari zato to je prvi horoskopski znak svuda. Jagnje Božje. Sunce koje dolazi kao energija koja dolazi kroz nas. I prva čakra je Sirius 1, odnosno Bog Serbon. Druga čakra je Serbona, ženski simbol. Sve žene se rađaju sa punom drugom čakrom i sve žene traže starijeg muškarca jer gledaju kome će da daju tu energiju. A glupi muškarci ne znaju da ulazići u ženi skupljaju energiju i da postaju mačo muškarci i ona ne zna odakle mu sila ta jaka. Od žene si je, gospodine, uzeo, nisi svestan. I žene ne znaju šta imaju, a muškarci ne znaju šta uzimaju. Zato muškarcima raste stomak čim uđu u brak ili u neku debelu vezu. Jer nije što ona dobro kuva i hrani, nego ima dobru energiju pa mu daje. E, ta energija u stvari muškarca dovodi u stomak ili treću čakru ili Ariona ili Oriona. Arion ili Orion, sam život. Tu se sve stvara, kreće. Sljedeća čakra je čakra Triglava, Aldebarana, srčana čakra, gde jednostavno muškarac povlači ženu, da je to opet ženska čakra. Sve je Bog tako lepo napravio. Prva muška čakra je ispupčena ženu, četvrta čakra je ispupčena. Muško-ženske čakre, tačno se energetske čakre znaju. Da bi posle otišli u petu čakru, jako važna čakra,
odakle je Bog rod iznedrio Ladu, boginju leta. Ona je jako važna. Zašto je jako važna ova današnja čakra? Zato što je to sam Alkion, malo pre sam vam pričao. Snaga govora, snaga buđenja, snaga istine. I istina može da dođe jedino kroz govor i kroz Sveti Duh. Zato je svetlost iz reči izlazi. Svetlost iz reči izlazi. Alkion. A onda imamo daž Boga sunce i samu zemlju gde čovjek da se pročisti. Ali pazite kako je srpska mitologija odlično znala. Kaže ovako, Jupiter, odnosno kraljomoć, odnosno bog Perun, imao je ženu Bilu Rosiju i s njom je izrodio Dažboga i sestru bliznakinju Taru. Dažbog je epifiza, a Tara je hipofiza. Tara je su prirodu ima u sebi, fizionomija čoveka, fiziologija čoveka, a Perun je dan i noć. Ali je zato dole ispod Svarožić, koje je sunce, isto tako sunce, ali u obliku planete, a ovo je u obliku energije. Srbi su za sve to znali. Zato se kalcifikuje danas ljudima kroz hranu dažbog. Zato se primaju ove boce, da se kalcifikuje buđenje. Da se zaustavi govor, Alkion. A zašto sam vam rekao, zapamtite reku leta, reka zaborava. Pa kaže ovako, boginja Leto je imala sina Serbona i Serbonu, koji je čuvala od zmije i držala ih u naruč. Oni su bili brat i sestra, bili su ljubavnici, oni nisu bili muž i žena. To je ta mitologija koja pokazuje u stvari put čoveka. I ta energija sama koja dođe u nas od leta, prva energija je energija siva žive. A siva živa, znate šta je? To je jesenja Venera. Jesenja Venera. Pa imate Moranu, zimsku Veneru. Pa imate Vesnu, prolećnu, zato je zelena čakra, srčana čakra. I imate Ladu, na kraju letnju, kad čovjek dođe i prosvetlja. 4S. Tajna mikrokosmosa zapisana u srpska 4S. Sveti Sava je znao. U stvari, to je seksualna energija, energija kundalinija koja nas budi. Leta, zaborava i ostalo. Zašto muškarcima kažeš, samo misliš onom glavom? Zaboravio si sve. Ceo naš pad kroz ova tela i svesti, svuda smo ostavili po jedan deo. Sada treba da se setimo. Sada treba da shvatimo kuda sve to prolazi kroz nas i kuda sve to ide. I kako će doći? Pa doći će ono što su svi zapisali. Kaže, dolazak novog Isusa Hrista neće biti kroz jednu osobu, nego kroz svest, odnosno kroz današnju decu. Otvorit će nam se. Završeno. Dosta je za danas. Dosta je za danas. Gužva je ovde prevelika, ima tu toliko tema da se nastavi. Ali u svakom slučaju, šta želim da vam kažem? Ceo kosmos je u nama. I shvatite to, shvatite da ste moćna bića i da samo zavisi od vas da li ćete se prosvetljiti. A prosvetljenje dolazi kroz dobrotu, kroz ljubav, kroz razumevanje. Zato naše nije da bilo koga osuđujemo, nego da shvatimo i da razumemo. A koga prvo treba da shvatimo i da razumemo? Sami sebe.